Subotica sa svojom širom okolinom najbolji je primjer lepote suživota više naroda, koji svaki svojim nasljeđem oplemenjuju prelepi mozaik severa Bačke. Upravo sa željom da se upoznam sa tim mozaikom, uputio sam se u Suboticu, i to kroz gustu maglu, uz pomoć aplikacije Google Maps. Svoju današnju priču, kulturističku avanturu o Subotici, počinjemo ovdje iz Ludaškog Šora, pored sela Šupljak, gdje se nalazi guljaš Čarda. Tu nas čeka Viktor i tu počinjemo današnju priču. Viktor je moj domaćin. Inače, jedan od licenciranih vodiča u najsevernijem gradu u Srbiji, ali danas ipak u neformalnom obilasku Bačkog mozaika. Viktore, dobro jutro. Dobro jutro. Smo rasterali ovu maglu malo. Ja se nadam. Gde si, čoveče? Čoveče, kad si mi rekao čekam te kod banane, ja sam mislio da se šališ. Pa eto. Otkud banana ovdje na severu Vojvodine? Eto, nekim čudom ostale su. Nisu se smrzle. Eto jedne zanimljivosti na početku dana. Mada u posljednje vrijeme banane više nisu rijetkost ni za Suboticu. Kaže mi, Subotica je, što se mene tiče, zaista neotkriven kulturistički biser. Jeste. Međutim, ti smatraš da za jedno 20 epizoda mi možemo da upoznamo Suboticu? Sigurno. Znači, apsolutno sigurno. Ne može manje. Manje ne, samo možete i više da računate. Dobro. Gde smo danas došli? Danas smo došli u Guljaš Čardu. To je jedno specijalno mesto koje nudi interesantne gastronomske užitke koje ćete imati priliku i da probate i saznate više o tom u razgovoru sa domaćinom. A i domaćin nas čeka? Jeste, i domaćin. Ajmo. Sve je već spremno. Ajmo. Domaćin Guljaš Čarde, riznice mađarske gastronomije i etnoturizma, je Peter Guljaš. Jedinstveni farmer, jedinstvene vrste životinja. Naime, Guljaš Čarda dom je najvećih ptica na svetu, nojeva. Ipak mi smo ovdje zbog gastronomskog nasljeđa Mađara i jednog pravog mađarskog doručka. Viktore, rekao si mi da ću doživjeti autentičnu mađarsku kuhinju i mogu ti kažem da mi se ovo mnogo sviđa. Ja volim ovako i u svojoj kući. Ukusno je, tako? Pa, sad ćemo da vidimo. Ajde da vidimo. Da vidimo šta kaže. Ja bi znam na pamet. Da ti kažem, ovakav početak dana obećava. Nadam se da je ostatak dana u Subotici ovako ukus. Biće. Što se ti ne služiš, se stidiš od mene? Ne stidim se, ja sam ipak tu domaćin. Aha. Da malo da nešto objasnim, vjerovatno vas još mnogo stvari interesuje. Pa kad neće da jede i kad je kao zapeta puška da priča, upitah Viktora šta me sve danas čeka. Čekat ćete jedna vrlo interesantna građevina, ponovo otkrivena nedavno. To je sinagoga. Aha, dobro. Iako je stara, ona je sada u novom ruhu i vredi je posjetiti. Sinagoga lepo zvuči, ali siguran sam da me očekuje i nešto ludo i brzo. Pošto se razišla magla, onda moramo nešto malo onako za adrenalin. Znaš, ovdje je sve ravno, dosadno i tako, neću sve po ravnom da te vodim, moram nešto malo i uzbudljivije da nađem. Pa brda nema. Malo... Nema, ali i visine ima. Kako? Vidjet ćeš. Vidjet ću. Okej. Viktor je očigledno željan da priča, ali ne i da sve kaže. Kako si tajnovit danas, neverovatno. Nisam taj novic, nego prosto želim redom da pokažem sve što treba, onako, ipak je čekanje interesantno. Onda ništa dok čekamo pred zalogaj da se spremimo, jer očigledno nas čeka tajanstvena. Ako sve kažem, onda to neće biti dobro. Ovako, ostavit ćemo da otkriješ za svaki deo dana po nešto novo. Prijatno. Hvala, također. I uzdravlje. Znam da ne piješ na dužnosti, kako kažeš? Jo e tva džot. Jo e tva džot. Krsunem sejpen. Uzdravlje. Ište ne ili teše. Treba će mi prevodilac. Naći ćemo i to. U stvari, treba će mi neko ko ovu mađarsku ukusnu trpezu poznaje u dušu. A to je upravo domaćin ovog mesta, Peter Guljaš.
Oprostite što ja jedem dok pričam. Prijatno. Hvala. Izvolite, mada ja znam da vi ove proizvode poznajete u dušu. Da. Čime se vi zapravo ovde bavite? Šta je tajna ove čarde? Pa nema tu tajna, ništa, radimo od 96. godina. Kao mađarska kuhinja, kao ribni peceteti, samo ribe iz Tise i divjači. Mađarska kuhinja očigledno vrhunska, međutim, ja sam čuo da vi pravite ovde specijalitete koji su, da kažem, i vanevropski. Vi gajite nojeve. Pa jeste, radimo mi od nojeve, meso proizvode, kajgar nojeve, jaja, samo sad već nije sezona za jaje, jer noj samo nosi jaja u leto, u toplo vreme. Peter nojeve gaji ovde kod Guljaš Čarde. Međutim, u Mađarskoj poseduje daleko veću farmu, od čak 1000 nojeva. A proizvode sa iste možete probati upravo na ovom mestu. Znači, kad bi došao ovde na leto, mogo bi da pojedem kajganu od nojevih jaja. Jeste. Koliko jaja ide u kajganu? Pa jedno jaje za 6 osobe. Jedno jaje za 6 osobe? Pa od 900 do 1400 komara. Neverovatno. Ali video sam ovde u meniju da može da se proba i nojevo meso. Da, imamo i to, nemamo stalno, imamo gulaš od nojeve meso i imamo šnisle. Šnisle dajemo u pikarno sosu ili u gljive, sve zavisi kako traži, ili može u voćnom. E sad je pitanje kako do ukusa nojevog mesa ili do nojevih jaja. Kako neko do toga može da dođe ako nije u prilici da lično poseti Guljaš Čardu? Peter, ja evo spadam u onu grupu familijarnih ljudi koji je spreman da dođe ovde 2 sata da putuje da bije ovakve fenomenalne mađarske specijalitete. Ali ima ljudi koji to ne mogu, a žele da probaju meso noja ili ove proizvode od mangulice u Beogradu. Gde da ih nađu? Pa imamo na svaki pijacu, mesari, kod mesara imamo naše proizvode, etikete piše kao Sano Slino, tu svaki ne nosimo dole, a može i ovde doći za sat i po vremena, mislim, pored autoputa, i ovdje sve možda proba staraški način, kuvano, pečeno, kako naše dede radili. Međutim, ovdje nije samo stvar gastronomska, nije u restoranu. Ovdje, ako se dođe porodično, postoji i mini zovrt. Da, pa imamo mi sobe, 11 sobe, imamo igrušu za decu i imamo zoološki vrt. Imamo jezero za pecanje. To može celo vikend ili celo nedelju dana se tu zabavlja. Domaća rakija, domaća slanina, šunka, dobar luk, juta paprika i drugo i ne treba. Samo dobra volja. Mi se pošteno zasitismo, pa odlučismo da malo prošetamo kroz pomenuti zoo vrt koji se nalazi u sklopu Guljaš Čarde. Dobro, nisu baš ovaj nedostupne životinje, tu su na dohvat ruki. Pa jesu, ali nisu toliko opasne. Sem ako baš ne želiš da im guraš ruke u usta. Čekaj, ja sam čuo da ovde ipak ima i nekih opasnih životinja. Ima. Kojih? Pa recimo divljih svinja. Ovde. Ovde, tačno tako. Divlje svinje u divljini nije baš pametno sretati. Ali ovde možete doživeti bliski susret sa ovom neverovatnom životinjom. U veoma bezbednim uslovima. Čoveče, ovo nije baš svejedno da se sretneš u prirodi. Pa, svakako. Ovo je prava šumska zver. Da, da. Gde si, Gudo? Dođi, good. Be good. Sada je dobro, zato što je ograđena. Zamisli da ne ima ograde. Boga mi, ovo je 200 kila čiste divljine. Nego? Nedaleko od ovih šumskih grdosija nalazi se i boks sa mladim nojevima. A jedan od njih je odlučio da nam pravi društvo u današnjem obilasku. Pa barem na kratko. I dođe vreme da napustimo Guljaš Čardu i uputimo se ka pomenutoj sinagogi, novoj turističkoj atrakciji Subotice, a staroj jevrejskoj bogomolji. Za ovu sinagogu neki tvrde da je
druga po veličini u Evropi. Neki tvrde da je najlepša na svetu. Mene zanima šta je ona za Subotičane, kakve oni kriterijume imaju. Pa za Subotičane pre svega to je jedna, da kažem, prvo novo otkrivena građevina od starih. Kako? Zato što je dugo godina bila napuštena. To jest nije bila u funkciji, onda je dosta propala, a nije se dovoljno održavala. Posle nedavne ove zadnje rekonstrukcije, ona je sada otprilike u onom obliku kakva je bila i 1902. godine kada je izgrađena. Danas je ova sinagoga mesto kulturnih dešavanja, ali i radno mesto Hajnalke Ilješ, koja nas je čekala spremna da bude pravi domaćin. Hajnalka, dobar dan. Dobar dan, Boško. Dobrodošli. Pa bolje vas našao. Zdravo, Viktore. Poštovanje. Hvala. Hajnalka, ovo mesto izgleda čarobno. Jer je čarobno. Zaista. Da. Šta je ovo? Kako biste vi to opisali kulturistima? Subotička sinagoga je najlepši secesijski objekat u gradu, mada je naravno svi ostali objekti su lepi koji su izgrađeni u stilu secesije, ali je Subotička sinagoga izgrađena u stilu mađarske varijante secesije i jedina jevrejska bogomolja koja je ostala čitava u Evropi i druga najveća u Evropi je nama najlepša. Svi superlativi svakako idu uz ovo mesto. Ali mene ipak zanimalo da li ova sinagoga sačuvala svoju osnovnu namenu. Rekli ste, ovo je objekat koji posećuje mnogo ljudi, mnogo turista, ali na prvo mesto je bogoslužbeni objekat, ili živ bogoslužbeni objekat? Naravno. Znači, Fundacija Subotička sinagoga koja upravlja ovim objektom, prvenstveno čuvamo ovaj objekat kao sakralno mesto ovdašnjih Jevreja i kao turistička destinacija i kao velelepni koncertni prostor u gradu, najlepši koncertni prostor u gradu. A što se tiče Jevreja, oni imaju naravno pravo da vrše ovde službe. Nedavno je bila njihova nova godina, Roš Hašana. Bilo je jedno izuzetno lepo bogoslužje u ovom objektu tada. E a sad dođe red i na pitanje koje interesuje putnike namernike. Šta ovde kada dođu turisti, odna kulturisti, treba da vide? Na šta posebno obraćate pažnju, fokus, šta je to što je ovo najveće blago? Znači, prvenstveno treba da znaju da je izgrađeno u stilu mađarske varijante secesije. Treba da pogledaju predivnu vitražnu umetnost Rut Mikše i treba da znaju da je ovaj objekat bio dugo niz decenije u oronulom stanju i zahvaljujući vlade Mađarske i naše vlade, ovom objektu je vraćen stari sjaj 2018. i mi funkcionišemo kao turistička destinacija, svaki dan smo otvoreni od 20. januara 2019. godine. I kolika je cena ulaznice? Cena ulaznice za individualne posete je 250 dinara, a za grupne posete, za penzionere, studente, đake je 150, a ispod 10 godina je naravno besplatan ulaz. I za taj novac možete videti nebrojano zanimljivosti koji čine ovu sinagogu. Hajde onda da mi pokažete nešto što je onako turistima najzanimljivije. Ja vidim odavde i orgulje koje izgledaju neverovatno, ali sigurno sam da ima još nešto. Orgulje su isto nedavno obnovljene. Sa rekonstrukcijom orgulja je u stvari završena cela priča o obnovi Subotičke sinagoge, ali kad uđe turista u ovaj prostor, prvo što vidi, podigne pogled prema nebu, prema kupoli, centralnoj kupoli. Vidi prizor koji kao da oslikava onaj citat iz psaltira koji opisuje upravo lepotu koju nam je Gospod nad glavama sazdao. A upravo takvo svedočanstvo od pre 100 godina čuva se do današnjih dana. U starim zapisima je napisano da je mnoštvo ljudi bilo tu ispred sinagoge i svi su pevajući ušli u ovaj objekat, pevali su psalam 84, kako su lepi šatori tvoji. Ja mislim da ova centralna kupola podseća nas na to da smo pod zaštitom Božijim i bez obzira na našu versku pripadnost, svi ovde u ovom objektu možemo da susrećemo nešto uzvišenije od nas. Psalme pevaju i Jevreji i Hrišćani. Kako ne, naravno. A što se tiče orgulja, ako želite, možemo otići. Hajmo da ih vidimo. Pogledamo.
Evo jedne privilegije za kulturistu, ali i za sve vas koje zanima kako izgledaju i kako zvuče orgulje Subotičke sinagoge. Ajnalka, ova sinagoga nije zaista samo bogoslužbeni objekat i samo neka prosečna turistička atrakcija. Ovo je pravo blago. Zaista, mi smo najlepši koncertni prostor u gradu i sve više i više interesovanja je za to da se održe koncerti. Fondacija Subotička sinagoga radi po godišnjem planu i mi do 15. decembra čekamo molbe u vezi održavanja koncerata za sljedeću godinu. Upravni odbor konsenzusom donosi odluku i na osnovu tog programa radimo cijele godine. Ova informacija mi je dala jednu ideju koja će nam upravo omogućiti da osim vizuelnog, ove orgulje doživimo i na audio način. Hajnalka, ja bih da iskoristim jednu priliku, jedno iskustvo koje sam imao, to je da sam već na jednim orguljama svirao uz pomoć veština mog brata Save, ali on je tu i danas da mi pomogne u tome. Ja bih danas da se prijavim, ali da mi omogućite da održim ovdje koncert, evo, za vas dvoje. Naravno, za vas sve. Možete slobodno da sednete i ako želite da svirate nešto, možemo eventualno Bach nešto, Baha? Može od Baha. Nikakav problem. Dragi kulturisti, spremite se za Baha. I posle mađarske gastronomije i ovog jevrejskog nasljeđa s primesama kulturističkog performansa, uputi smo se na jedno mesto vezano za Srbe koji žive na severu Bačke. A Viktor to objašnjava ovako. Ovo je sada jedno posebno mesto u Subotici, jedno veoma sveto, zato što se ovdje nalazi upravo mesto koje se zove Vodica ili Bunarić. Pravoslavci zovu Vodica, a katolici zovu Bunarić. U pitanju je hrišćansko svetilište na kom izvire čudotvorna voda, za koju se vezuje veliki broj svedočanstava o isceljenjima najrazličitijih bolesti. Ja se preventivno okrepih tom vodom. Kako je hladna i ukusna. To je ta voda. To je ta voda, jeste. Inače, Vodice kao sveta mesta pojavljuju se u Vojvodini na više lokacija, međutim, ova subotička mesto Vodica je nešto ipak posebno, zato što je to svetilište i pravoslavno i rimokatoličko. Da, vidim, ovdje je pravoslavna kapela, iza je katolička. Međutim, kasnije je u katoličkom delu podignuto i čitavo svetilište, koje može da primi i više hiljada hodočasnika, naravno na otvorenom. U katoličkoj kapelici nalazi se i čudotvorna ikona Bogorodice sa Hristom, a cela ova priča zajedničkog svetilišta rimokatolika i pravoslavaca se idealno uklapa u pomenuti mozaik, zbog koga se i uputih na sever Bačke. Ipak, posle duhovnog napajanja žeđi, dođe i vreme za malo akcije. Gde idemo sad da podignemo nivo adrenalina? Sada ćemo ići na jedno ovako malo skrovitije mesto za koji mnogi ne znaju, ali ipak u sportskom svetu ono je poznato. A to je jedno cela Subotice Bikovo koje krije ni manje ni više nego sportski aerodrom. Ne znam da li ste znali, ali prvi pilot u Srbiji bio je Ivan Sarić, poreklom Bunjevac, svestrani sportista i pionir vazduhoplovstva celog regiona. Upravo aeroklub koji nosi njegovo ime naša je naredna destinacija, a Arpad, instruktor letenja, moj sljedeći sagovornik i nadam se saputnik na subotičkom nebu.
Arpade, dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Pozdravljam, dobrodošli. Pa bolje vas našli i mogu da vam kažem da ovaj ambijent i ova atmosfera kod mene onako budi lepa sećanja. Pa dobro, ne znam ako ste se bavili vazduhoplovnim sportom, onda sigurno. Jedno kratko vreme, 5-6 godina pa dobranstvom, ali ovaj, volim ovaj miris livade i goriva koje troši ovaj avion. Pa da, najbolji miris. Kažite mi, vi imate ovde odlično nasljeđe što se kluba tiče. Prvi avion prvog pilota. Ivan Sarić. Da, na ovom podneblju, prvi pilot, prvi, na svojoj konstrukciji, svoj avion, svoj motor i prvi let praktično pred publikom, isto izvršeno ovde u Subotici, ispred ovaj, subotičke građana 1910. godine, jel? Znači, na neki način možemo reći da je vaš klub ovde, subotički, začetnik vazduhoplovstva. Tako je, tako je. Šta danas ovde u klubu vi sprovodite? Koje sve aktivnosti? Klub je, malo je tavorio klub 90-ih kao i sve ostalo, jeli, zbog ovih poznatih događaja, a posle toga smo ponovo aktivirali praktično sve ove sekcije koje su inače i bile, a to su padobranska sekcija, motorni letenje, znači motornog letenja, tu su ovi motorni avioni, pa smo dodali i ultralight, znači ultralaki aviona i zmajeva ultralaki, i takođe i paragliding, koji sad imamo i školu. Znači sve ove sekcije rade, a imamo i centre za obuku za sve. A kako paragliding u ravnici? O, meni je to zanimljivo. Dakle, paramotor, znači motorom ili vuku sajlom, znači vitlom, od vuku na neku visinu i onda može normalno radi paragliding. Imali smo i takmičenje državno prvenstvo Srbije ovde pre 2020, znači pre godinu dana, malo skoro i dve godine, u martu. Odlučih i da se nemušto nametnem za jedan panoramski let. Da Bačku vidim sa visine, čime bih namirio svoju glad za letenjem. Znači, ako sam shvatio, ovde ko dođe i želi ozbiljno da se bavi vazduhoplovstvom, može, postoje škola letenja na svim vidovima letelica. Tako je. A šta je ako dođe turista u Suboticu na vikend i želi da doživi malo vazduhoplovnog adrenalina? Pa može da leti s nama tako kad mi imamo letenje neko, praktično da odemo da mu pokažemo Suboticu iz vazduha, Palić iz vazduha i tako. Pa jel postoji neka šansa da ja danas to doživim? Pa naravno, da. Zaista? Što da ne? Jedva čekam, evo, neću ni da biram avion, birajte vi. Evo ga, ovaj avion može, tu nije problem, ovaj što je prvi, tu mogu tri osobe da sednu pored pilota, jel? Znači ja i pilot, to je to. I još neko. Boga mi, po mojoj kilaži, to je dosta. Ne, pa može. Treba ja nekako da se spremim za taj let. Pa ne treba ništa specijalno. Samo volja. Samo dobra volja, da. Baš ste me obradovali, ništa, odoh po dobru volju. Važi, nema problema. I avantura počinje. A samim tim i moja upotreba vazduhoplovne komunikacije. Kilo uniform Lima, Tango uniform Romeo, India, Sierra, Tango, Alfa. Spreman da poleti. We've been clear for takeoff. Apply heading 230, runway 27 left. Odmah nakon poletanja sa aerodroma u Bikovu, pruža se pogled na nepreglednu Bačku ravnicu koju je pre 100 godina samo Ivan Sarić video iz ove perspektive. A danas je to dostupno bukvalno svima. Panoramski prelete smo i Paličko jezero, veliko i malo, ali i urbani deo Subotice, hvatajući pravac za sletanje. Može se reći školski krug Ivana Sarića. Prava uživancija. Jao, Arpade, ovo moramo da ponovimo. Kao što je rekao veliki Leonardo da Vinci,
ko jednom oseti led, hodaće zemljom, očiju uprtih u nebo. Tamo gde je bio i gde ponovo teži da bude. Dođite u Aeroklub Ivan Sarić u Suboticu. Doživite iskustvo letenja. Ajde sad malo da iskuliram što kažu mladi. Pomenuli smo i padobransku sekciju, pa iskoristih i njihovo prisustvo da vidim nekoliko skokova na cilj budućih majstora ove discipline. Sve u svemu, ovaj adrenalinski izlet smatram uspešnim. Plavo nebo. Do sledećeg susreta među oblacima. Kako se dan bližio kraju, poželeh i da se upoznam sa nasleđem Hrvata u Bačkoj, te se Viktor i ja uputismo u obližnje selo Tavankut, mesto gde se od slame stvara čista umetnost. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Poštovanje, ja sam Boško. Ladislav, dobro nam došli. Ladislave, vas i tražimo. Da, da, da. Jasno mi je odmah gde smo došli. Znači, mi smo u kulturno-prosvjetnom društvu, Hrvatskom kulturno-prosvjetnom društvu Matije Gubac. Tako je, tako je. Čime se vi zapravo bavite? Pa evo, naše udruženje, kao što ste mogli evo malo i da naslutite, bavimo se umetnosti u tehnici slame, to je jedno od nama najprepoznatljivijih aktivnosti, ali pored toga, naše udruženje se bavi sa brojnim drugim aktivnostima i prati potrebe lokalne zajednice, pa ću tako navesti da smo među ostalima poznati i po folkloru, po tamburaškoj muzici, poznati smo i po brojnim drugim aktivnostima i manifestacijama koje su vezane za poljoprivredu, za ekologiju, za mlade, za seoske žene. Tradicionalnu dobrodošlicu u ovo selo neizostavno ćete čuti svaki put kad dođete. Dobro nam došli u Tavankut, mjesto di sunce grli Bačku. Ja sam siguran da ste vi dolazeći u Tavankut vidjeli zapravo to bogatstvo i tu lepotu kada sunce obgrli našu Bačku, kako to izgleda. A drugo, po čemu smo mi, kao što sam kazao, poznati i što ste i sami naveli, to su dakle naše slamarke koje prave divne slike i suvenire od slame. Svojevremeno je tu sniman i prvi dokumentarni film o slamarkama. Jedna naša slamarka, a sada već nažalost pokojna, je kazala, kaže, neko bi mislio da mi mlatimo praznu slamu, a mi zapravo pravimo divne slike od slame. Ladislave, ja vidim da se ovde stvaraju nova umetnička dela i ja ću se, ako mi dozvoliš, pridružiti damama, ali mislim da ipak meni ostaje samo da mlatim praznu slamu, ali da vidim kako one to rade. Pa evo, neće biti mlaćenje prazne slame, one će vas zapravo super upoznati o samoj tehnici i o tome kako oni stvaraju, zapravo u ambijentu u kojem stvaraju, što je zapravo isto vrlo važno, jer ovo je jedan autentični ambijent. Tako da evo, ta ukupnost energije, sinergije, da tako kažemo, i umetnosti u tehnici slame, i ambijenta, i znanja kojeg oni prenose, je doista jedinstven i ja ću vas svakako prepustiti da uživate u ovome u čemu oni stvaraju. Molim te još jednu stvar. Dok ja ovde stvaram sa slamarkama, da vidimo još neku gastronomiju tavankutsku po kojoj ste poznati. Evo, dok sam ja tu, ja sam siguran da ću nešto obezbediti par excellence. Ali pre toga, pre gastronomije ide još nešto bolje. Mi to zovemo sada u ovo vreme medikamenti. To se zove dobra tavankutska rakija. Čak ima i višnjevača, a ima i zamedljana. Dakle, sve ono što isto tako naše seoske žene domaćinski pripremaju. Mislim da ćete u tome daleko još više. Dušu si mi dodirnuo. Evo ga, izvolite. I sad kad mi je isprovociran apetit, prihvatih se umetničkog stvaralaštva, ali kroz gurmanske naočare. Ja sam mislio prvo da su ovo neke špagete, a da je ovo ta tavankutska rakija doza za mene. Međutim, u pitanju je slama. Tako je. Ovo je jedna vrsta slame koju koristimo. Znači, ovo je posebna slama zato što je sami sijemo i same, znači, čitave godine brine u brigu o njoj da bi bila ovako lipa, bila, što mi kažemo, i da ima lipu dužinu, tankoću, debljinu,
Znači, ovo je bankut, to je nekadašnja vrsta slame koju seljaci sad trenutno neseju zbog toga što je prinos mali, a nama je dobro zašto je slama visoka. Znači, ovde postoje njive koje se seju samo za umetnost. Tačno. Ko bi rekao da se i od poljoprivrede može napraviti prava umetnost? Ko bi rekao i da ću se ja okušati u slamoslikarstvu? Koliko nekome treba da nauči da napravi neku čičagliša sliku od slame? Pa samom početniku treba vremena, vi morate se ovladati. Čišćenje slame, obradu slame i onda nastaje slika. Evo ja sam došao na očišćenu i obrađenu slamu. E pa sad eto, vi ćete možda naučiti početi plesti, ali znači zavisnosti od iskustva. Pa dobro, ja nemam iskustva sa slamom. Najviše imam da skupljam slamu za ovce, ali ovaj... Ima to neki proces, imam i našu slamarsku sekciju, gde se to... Čemu voda? Voda, slama se mora kvasiti, zašto ona sam po sebi ima mekoću, ali da bi ne bi pucala, mi nju kvasimo i onda nastaje... Ovako samo? Znači, uvučete kroz slamčicu, povučete vodu, dođe do gore, i onda zaustavite, izvučete i malo koje minute morate izvući, ostavite koje minute da vam stoji. Aha. I onda krećemo sa izradom, ne znam, evo dvojke kao što koleginica peče, preplete, no kako se zove, prebacite, mi znači eto ne koristimo ništa, sve se, na njivi se ova tehnika naučila, pa onda i mi moramo kao da smo na njivi, da ne koristimo nikakve i prebacujemo znači. Samo prebacujemo? Da. To izgleda tako prosto kad vi radite? Da, evo. Samo. Aha, dobro. Da ona radi na jedan način, na drugi način, nas znači, ima preko 20 slamarki, svaka ima neki svoj način koji radi. A, onda je ovo moj način, sad eto, kako god da bude. Ipak će biti moj, ja sam vas naučila, a vi ćete onda savladati baš. Ja sam ga unapredio, ovaj, radim ga malo lošije. Ne, pa ne mora to značiti. Samo bitno da je pravo ugao i da okrećete slamu, da ne, nežno, slama je krha, znači morate biti nežni prema njoj. Ja kao izuzetno nežan tip, ozbiljno shvatih svoj posao i težnju da svoj slamarski prvenac uradim najbolje što umem. Evo, samo još detaljčić i gotovo. Opa, vi ste to baš brzo uradili, znači možete se... Može i bolje, slažem se, ali evo za prvi moj... Rad nije loše. Pa primamo vas u slamarsku sekciju. Stvarno? Evo, Kruna je ovde da vas krunišem u kraljem slamarsku. Toliko sam dobro napravio. Svaka čast. Pa dajte, molim vas, onda pristupimo krunisanju. Umetnik obično na početku karijere dobije skroman aplauz, a u mom slučaju, evo kraljevskog priznanja. Evo krune moje karijere na samom njenom početku. Posle 75 sekundi rada, moje prvo umetničko delo je gotovo. A vi dođite, opragvajte se u Tavankutu, u ovoj jedinstvenoj umetnosti. Pa, pa! A šta sledi posle krunisanja kulturiste? Pa sledi kruna današnjeg dana. Obećana Tavankutska trpeza. I pomenuti medikamenti. Vladislave, vi ste odlučili mene da vežete za Tavankut ovom trpezom. Šta je ovo? Evo, upravo tako, u Tavankutu ne samo što ima ove lepote vezano za slamu i ovih dobrih medikamenata koje se tu vidi, nego ima i dobra gastronomija, ali nije dobra samo zato što je na izgled lepa, nego je doista i ukusna. Međutim, tome su zaslužne naše žene koje doista se trude da ovo što mi u čemu uživamo u gastronomskom delu, da to bude doista i ukusno i na oko lepo. Zahvaljujući evo ovoj lepoti, tu je naša Ruža, koja ja bih rekao ekspert ne samo u Srbiji, nego u celom regionu za pravljenje krompirača. A šta je zapravo krompirača? Mnogi mešaju i misle da je to pita od krompira, to je krompiruša, ali ovo je krompirača, iako se kod nas krompira malo vidi, a daleko više se vidi ovaj mesnati deo koji je zapravo i najhranjiviji, tako da ćete tu možda vidite domaću divenicu, slaninu i vrat i onda uživate u svemu tome. Ja pre svega moram da uživam u ovim medikamentima koji pomažu u borbi protiv raznih ovih neprijatelja našeg zdravlja. I moram da krenem odavde. Šta je ovo?
To je inače zamedljana rakija. Kako mi jako vodimo računa o zdravlju naših gostiju, onda prvo sa ovim medikamentima se trudimo da njim pritisak što više snizimo dole, da bi kasnije onda taj pritisak počeli da vraćamo sa gastronomijom i onda ga fiksiramo sa dobrim tavankutskim autohtonim vinom od sorte Lize koje je selo pored. Ovo obećava pravo gurmansko maratonsko veče, a nismo još ni počeli. Ajmo za početak onda za nizak pritisak. Tako je, za zdravlje, u zdravlje. Kako vam se čini? Ja ovdje osjećam suncokret. Tako je. Prosto jutra vidim. To je spoj jabuke i suncokreta. Rakija od jabuke i med od suncokreta. Sve tavan. A šta se ovo crveni? Ako je ovo bilo za pritisak, ovo je za srce. I za krv. I za krv? Da, to je višnjevača, baza isto jabuka. Dakle, rakija od jabuke i naše domaće višnje ili kako mi zovemo tu specijalnu sortu, višanj, trišanj, zato što su malo krupnije i slatke. I zato daju posebnu slast ovakvim likerima, odnosno ovoj višnjevači koju mi zovemo. Pa ništa, onda da više brinemo o zdravlju srca, krvi, krvnih sudova. U zdravlje. Tako je. U zdravlje. Nemojte ja sam, u zdravlje. A tu smo i I ovaj tavankutski medikament pozitivno je uticao na moje raspoloženje. Što kaže Balašević, neke su višnje sve višnje. Tako je. A ovo za kraj, da razbistrimo um kad je ovako bistro. Tako je, i za dobru cirkulaciju, pogotovo u ovom zimskom periodu, da imate bolju cirkulaciju i da vas bolje greje. Još to, pa da pređemo na jelo. Tako je. Inače, odustaću od jela. Živi. Ja se ljutite da ja odaberem, evo iz centra, slaninicu i malo krompira. Priznajem, ovi trenuci na kraju divnog dana uvek me dodatno raspolože. Iako vama verujem, samo izazivaju vodu na usta. Pa da probam ove vaše tavankutske specijalitete. Tako je. Evo kako se osjećam ko na premijeri. Dobro, vi mi sad recite kad ja mogu opet da dođem. Što se nas tiče, dakle u ovom zimskom periodu gotovo svaki dan jer smo vrlo bogate trpeze, a kada dođete u onom prolećnom periodu ili letnjem, onda morate prvo malo da radite pa da zaslužite ovo. Dragi moji kulturisti, dođite u zimskom periodu. Dolaskom zaslužite ovako carstvo ukusa u Tavankutu. Dođite u Suboticu, osjetite pravo gostoprimstvo i pravi kulturizam. Osjetite specijalitete od Noja i druge čarolije mađarske kuhinje, guljaš čarde. Zatim doživite svu lepotu subotičke sinagoge i čudotvornost vodica, odnosno bunarića. Bačku pogledajte sa neba po uzoru na Ivana Sarića. Pa naučite od slame zlato da pletete. Sve to začinite tavankutskim medikamentima uz neodoljivu krompiraču. Dođite na sever Bačke. Upoznajte mozaik naroda i nasleđa. Dame, živeli. Živeli. Uzdravlje. Živeli. Ja nisam dama.